sigurno da smo utakmicu ušli jako koncentrisano, jako dobro, sa velikom energijom. I mislili smo da smo kontrolisali tu utakmicu u prvom poluvremenu, ali opet je došla ta treća četvrtina gdje opet imamo neki pad, tako da to nam nije prvi put da se dešava. Ove nedelje moramo se spremiti za ekipu Tamiša, da popravimo te greške, da bi došli do nove pobjede. U čemu ste grešili najviše? Pa najviše smo grešili, moje mišljenje, u izgubljenim loptama. Ta neka energija njem nije bila u prisustvu, tako da to su, mislim, bili faktori. Pa dolazi nam ekipa Tamiša, sigurno jako nezgodna ekipa, jako igraju dobro i kvalitetno u gostima. Mi moramo popravimo te greške iz prethodnih utakmica, da uđemo jako bitno u meč, skoncentrisano, jer igramo pred domaćom publikom, tako da poraz ne sme da odustane.